Amsterdam možda i nije pravo mesto da previše eksperimentišete sa hranom, međutim mi smo se ipak usudili. Ostanite sa nama da vidite da li smo se zeznuli. Kratak prekid programa. Moramo da vam kažemo jednu bitnu vest. Od sada možete nas podržite i na taj način da postanete članovi ovoga kanala i da s tim dobijete nešto novo za vas posebno i da vi budete jedinstveni. A to je da gledate neke klipove koje drugi ljudi ne mogu da gledaju, dobijate neke emojije, smajlije, imat ćete neke poslije. To se piše uglavnom u opisu. Prvi link kliknite i pretplatite se na kanal. Biće onako neke malo škatljivije, možda teme, zanimljivije. Nešto malo više personal, a to je recimo kao ovaj klip ovdje koji je izašao jutros. Neki su ga već pogledali, neki su već postali memberi, iako mi još nismo ništa ni objavili, tako da hvala vama i hvala svima vama koji nas podržavate. Sad možemo na Amsterdam. Ćao ljudi, danas smo u Amsterdamu i odlučili smo da jedemo isto što i ljudi ispred nas, tako da bit će sigurno zanimljivo. Idemo na viralna mesta i blizu smo nekog krompira. Ja znam kad neko nešto naruči s nekim stravama čudnim u Amsterdamu, kako ćemo to naći jesti? Ne znam, a ja trudna. To neće ići, ljudi moji. Ništa, osim do kraja vidite šta su ljudi naručili pre nas. Ovo je, ljudi moji, red do ovog tu žutog, ne znam da vidite ovaj tu deo, tu je ulaz. Ovo je inače jedno od najviralnijih mjesta za krompir ovdje u Amsterdamu i zove se Fabel Frite. To jest frijet, ja mislim, sad ne znam, mislim se čita frite, tako oni kažu krompir, jel tako? Jako sam uzbuđena. I živo me zanima šta će ova bakica naručiti. Moram da kažem da nikad u životu ne bi čekao s druge strane puta da bi jeo krompir. Ovo isključio samo zbog Nace i zbog snimka. Ja da sam išao sam, šanse nema. Šta kažeš, Naco? Pohvalno je što imaju dva čovjeka koje usmeravaju red i sve imaju kao ovo označeno gdje je red, tako da... Pazi, oni moraju pati dva čovjeka samo da usmeravaju red. I ide brzo. Dobro. These people before us. Da vidimo šta smo to dobili u redu, čoveče. Pojma nema. Znači ovdje ima sira, neka krema i krompir. Ok, iskreno. Ocena? Ocena 6 od 10. Zezaš. Pa. Tipa, krompir isto proseka. Mislim da je ovaj gospodin isto gladan. Da. Došao da podeliš s njim svoj obrok, koji je 6. Vidi ga. Ajde da ja probam ovo čudo. Mislim da su isti, jel da? Isti. Nešto se pita da li hoćemo nešto, rekli smo da nećemo. Mislim da je ovaj sos jako jak. Kao neki senf. Kakva ti ocena za ovaj krompir? Sam krompir je dobar. Šta znači dobar krompir? Dobar. Ali je gadan ovaj sos, čak još jednom. Da. Koja je ocena? 6. Pa, to ti je rekao. Upravo je Saki. 13 € za dve porcije, što mislim da nije jako strašno za Amsterdam. Mislim da te daš malo dači i baš te iznervirao. Lupo, dobar dan. Evo, izvini. Buraz, nisam znala da čekaš, izvoni. Ajmo dalje. Primetio da smo mi sa sela. Idemo dalje. Idemo, sad da pojedemo prvo. Sad vidim ima 90 znakova, please do not feed the birds. Sorry, nisam vidio znak. Inače moram ti kažem nešto. Ima jedno 30 znakova, nemojte hraniti ptice. Dobro, ajde. Patka nije ptica, realno. Nije ptica, to je domaća životinja. Tako je. Kako možeš da ideš u Amsterdamu ako ne platiš stolicu? Pa, najgore je što nema na tom mjestu gdje smo uzeli hranu, nema ništa. Nema, da. Nema čak ni stok. A ićemo sad valjda na neko mjesto. A imaju 6 znakova, please don't sit and eat around. Ne znam di da jedem onda. Mislim, nezgodno je da baš hodaš i da jedeš, pogotovo ovo su onako sliva. Ostao sam, nije ovo loš, sad što duže jedem sve mi bolje. Naca, ako si opet izabrala nešto, čeka red s druge strane. Mislim, istina jeste da sam ja bila baš viralna mesta. Sad vidimo tu red, verovatno. A sad ćemo da vidimo. Znači ovdje? Na mostu treba da se čeka tamo. Nisam ja to odmah povatala. Ali jezivo iskreno. Ja ne znam kako su ovo mjesto, zašto sam veliko čeka. Ali ovo ne ide ni tako brzo kao ono. Iskreno mnogo je veći red nego na prošle
Iskreno, mi u ovom redu stojimo, uopšte niko ne prolazi, samo tako stojimo, u pitanju je kafa. I sad ja ne znam, tamo sad neko upravo ušao preko reda, šta se dešava, ali ja odustajem od ove kafe. Užas. Imam jednu ideju. Da više ne idem na ovo mjesto da moram čekam red. Znači, osjećam se kao debil i onda bude đubre. A sva mesta koja sam tražila su ultra viralna na TikToku, tako da pretpostavljam će na većini biti redovi. Samo se nadam da će ići brže, jer ovo što se ne pomera. Našli smo kao, ovo su kroasani, keksi 2 u 1. Nadamo se će to i ova žena pre nas naručiti. Jesi imala sreće? Mislim da ne. Devojka je naručila maču, jer nikad nisam pila maču. Tako da je da probam. Mnogi obožavaju. Još što je ovo? Čekaj. Iskreno, izuzetno ružno, kao zeleni čaj sa mlijekom. Možda se ne sviđa. Baš mi je drago što probamo ovo đubra. Odvratno. Ocena od 1 do 10? 0. Mislim, bacit ću ovo, neću početi. Aj, probat ću ja, mislim da ne bude da smo džabe kupili. Ajde sad da vidimo. Ovo je toplo. Da. Oh my god. I uzela je kroasan koji lepo izgleda. Mada, mislim, ja različujem da se vratim, jer ja sam ovdje htjela da jedem taj kroasan i keks 2 u 1, to mi je bilo zanimljivo. A ovo je najobičniji kroasan s šokoladom, ono. Pa probaj, ja ću ga pojesti i kup taj drugi, ajde. Ajde. Kroasan je odličan. Od 1 do 10? 10. Stvarno, ekstra. To je slatko, jel? To je odvratno. Ali slatko je. Ne, mislim nije slano, ali nije baš ni slatko. Ovo je, znači, definicija pakla. Nešto najdraže što nikad probu u životu. Pa nije. Fuj. Ja svakak kad đubrad mogu da pojedem, ovo je stvarno dno. To negdje treba da likvidiramo. Ali ovo loše, ja sam ti preteraš. Ovo je tako, ljudi moji, loše, -2. Daj probam taj kroasan sa peremnom. Daj to da pridržim. Kako đubre, brate. Šta oni prodaju u centru grada da ljudi stoju u redu. A ljudi su otišli. Mami. Sveže, mekano testo, ukusan krem, odličan je kroasan. Svaki to je bolji. Koji si ti pravi kuća? U životu nisam napila kroasan. A pravi si to listu testo sa kremom. Kupovno. Duplo bolje da ovo. O ne, lupa i gluposti. 3. I gospođa se vratila nazad. Malo protiv pravila. Da uzmemo ovo da probam. Ovo sam jako htjela da probam, ko zna kad sljedeći put doći. Ovo je kao vidite keks, evo kroasan, ima krem, jako je fino i jako je masno. I jel dobro? Ne probaš. Ajde, probam ja. Da, ovo je značajno bolje da ovo. U potrazi smo za sljedećim mestom da jedemo i mogu vam reći da smo omatorili. Znači, prije par godina ovaj Amsterdam je bio toliko uzbudljiv, a sad sam crkla i malo sam se smorila, nekako mi je onako sve ovo malo naporno. Dosta ljudi imaju loš ukus u odnosu na nas. Ne mislim da meni nastavim generalno na Srbiju i na to. Sve nešto bez veze, neki bljutavi ukusi. Zeleni čaj, neki gluposti s mojeg. Ko to živi konsumira? To nisam žodno čuo. I još smo jeli te sireve i to ništa da ne valja. Kao oni imaju neke najbolje sireve ko bi ja vidio. Ajmo da imamo nešto, pa ćemo naći. Yeah. First looking for 2 flavors, the cinnamon and cheesecake. Okay. Okay, so which one? Both. Oh. We don't have the cheesecake, so it's gonna be the same. Okay. For you. Probam ovaj bum bum, kako ga se izvojem. I... Rekao bi čudno. Znači... Cimet ne volim, ali ovako okej, nije loše, samo je čudno jako. Znači testo je mekano i to. Testo je mekano, fino, neki šećer. Pojao bi, ne znam pošto je bilo. 4 evra. 4 evra, okej, znam se da.
Problem je što smo dosta bili na 3 mjesta da jedemo. Nigde nema ni stolica, ni WC, ni piće, ni živo. Mislim, bila ona mača kafa, Bože me prosti. To jest, ne možemo mi ni da biramo piće, da li će biti ili ne, to šta nam dopadne. Tako da smo onako malo u problemu, hoćemo negde da sednemo. Seli smo da konačno popijemo nešto, šetali smo se ukupno, evo, bez laži i prevare, pa ćemo da vidimo 4 sati i 20 minuta, nigde nema mesta da se sedne, znači ne razumem nigde mesta da se sedne. I prešli smo ukupno 9 km, zadovoljan sam s nama, popili sam malo limunadicu i neku vodicu, meni je crkao telefon, pa sam mora kupim power bank, a verujte mi, on je najjeftiniji od svega što smo kupili ovde, popili, pojeli. Tako da sad u povratku idemo tom glavnom ulicom, to je kao neki korzo. Ja ga tako zovem, ne znam kako se zove. Pa ćemo da vidimo šta još možemo zanimljivo tamo da jedemo i da vam to snimimo. Uzela sam boba ti. Svaki nije htio ništa ovde, jer on baš nije ljubitelj boba, ima ovde još i mača, tako da ono, nije njegov baš prvi izbor, ajde da probamo. Meni se sviđa, ovo je od breskve, s tim da sam sok ima ukus zelenog čaja, to kod nas nije toliko, ja pretpostavljam da je to inače uobičajeno za bobu, samo kod nas to nije toliko uobičajeno, više stave kao obične sokove, on nije loš, sviđa mi se. A inače ovo nomu na japanskom znači nije piće. Eto, nije piće. Dajemo ocenu 6. 2 minuta kasnije. Znam da sam rekla da mi je onaj krompir bio 6 od 10, ali ja sam ga pojela, opet mi se jako jede taj krompir. Sad nije ista marka, kako se da kažem, ali jako ga želim. Razumite me, to su malo hormoni. Ja ću da preskočim, a Naci definitivno ovaj put da jede šta god ovo bilo. Krompir, isto što i ljudi ispred mene, samo znam da ne staviti neki ono kari, nešto tako. Najbolje je bilo bez ičega. Naco, dobit ćeš nešto za 8 evra. To je najveći ovaj krompir. Jel? Odlično, jesi zadovoljna? Pa iskreno to je malo previše. Ne, bit će dobro. As the person before me. It's a little bit spicy. Imam baš jak miris, ne znam šta je ovo. Ne znam, Naco. Ali nešto što je spice, neki kari, ja mislim. Mislim da ovo bransko nije kari sigurno. Ćeš probaš tu ili ćeš... Jako je vrelo, moramo malo sačekati. Ajde. Mnogo je loše ovaj krompir od onog prvog. I ovaj sos brownski je odvratan. Ja znaš bar šta je? Neki kikiriki, nešto spicy, nešto... Ja ne znam šta bi to neko sebi izabrao uopšte da jede. Tako da s ovim stvarno nisam zadovoljan, dajem 3 od 10. Au. Ja sam prekršio pravilo. Ušao sam u Mac i uzeo sam jedan milkshake koji inače sam čekao 15 minuta. U životu ako nisam čekao u Macu. Nenormalna gužva. I by the way, i milkshake baš nije nešto. Znači, ne znam kako, ali eto, nije kao kod nas, iskreno. Ljudi, naša avantura sa jedenjem je gotova jer fiški više ne možemo ništa da jedemo. Došli smo na stanicu jer smo došli vozom. To je ludnica i mi naravno blage veze nemamo nigde, nikad nam je voz. Evo sad Caki pokušava da se snađe. Ma, za 4 minuta to nećemo stići. Pa ajde da požurim. Pa, ajde. Ali idemo dole, moramo dole. 1B, pojma nemam gde. Pa ajmo ući redovno. Uspešno. Ja ne znam kako. Ja isto ne mogu da verujem da smo stigli. Amo smo uleteli u prvi žuti voz. Ja guru nekom liku ako u glavu telefon kaže to je taj, mi samo što unutra. I ja nisam očekivala ćemo stići. Pojma nekako smo stigli, znači bukvalno za minut i pol. Dan 2 posle Amsterdama nismo vam odjavili ni ništa i sad smo bili u prodavnici pa smo htjeli zajedno s vama da probamo neke slatkiše kojih nema kod nas. Kao što je na primjer ovaj Filipinos, zatim ova neka lepa čokolada. Ja sam najviše uzbuđena oko ove čokolade, košta 6 eura. Nije jeftina. Tako da vidimo kakva je. Dobar je, sviđa mi se. Nije jako slatko. Ja volim kad nije jako slatko. Dao bi ocen 6 od 10. 7 maj. Dobra je, ali loše od očekivanog. Pa, da, nije baš 7 eura. 6, ne bi je ponovno kupio. Nije ja, ali stvarno je ukusna. Nemam neke posebne zamerke. Ja sam mislila da je kao napolitanku unutra, to bi ja želala. Ali, ne znam sa čim je uporedio. Dobro je. Dobro je. To smo gledali kao bilo najčudniji oblik
Ono pakovanje neko random u kesi. Kao vidimo šta je. Filipinos. Iskreno ne obećava. A je daleko oni integralni keksovi neki. Joj. Mi se nikako ne sviđa. Što je mi neki aftertaste? Da. Jeftin. Jes. Ja ono kad vam babu donese, onako nešto 100 godina stoji u ormaru. Ne znam pošto je bilo, znaš? Nemam pojma. Dosta lošije, ali nije strašno, 5 od 10. Ja ne znam. Ja inače nemam neki ne znam kao kriterijum za slatkiša, meni se baš ne sviđa, tako da ću 4. Nisam očekivao. Imamo Mentos piće. Da li očekuješ nešto od toga? Koliko očekuješ od Mentos pića? Pa nema mnogo. Ni ja, meni Mentos ona bonbon. Očajna s ovim limenkama. Što? Pa loše to otvaram. Ajde da probamo. Svaki insistirao da idemo kolima da se vozimo dok ovo probamo. Mi se samo gledaj kad ćemo zgaziti ovog psa. Neću zgaziti ništa, ti sam gledaj kako piješ to, ajde. Izuzetno veštački ukus. Ne znam čega. Znači ne bi znala da pogodim voće. Super. Jedno što ja nisam ovo promućkala, trebala sam, piše shake it, da. Shake it till you make it. Znači, džubar. 2 od 10. Aj joj, da li želim da probam? Ja ne volim boba tih fazon, ima unutra neke kockice. Ima dželi, da. Ali ovako sok kao sok je okej. Okej ti je? 3, aj 3. Pa što ja kao imam neki fazon ASMR, ja sve lupkam. Ovo je nešto najjače na svijetu. Svaki je probao, samo nije probao ove sa crnom čokoladom. Da, probao sam sa mlečnom. Kao maline. Mnogo je dobra stvar, u principu to je malina, umočena u 2 vrste čokolade, belu i crnu čokoladu. Ona najljepša kida. Mnogo je lošija. Crna. Jes. Moja greška. Ja sam rekla 10 puta da će biti loše i on je 10 puta rekao da on žele da proba. Nije jako loše, ali nije dovoljno slatko. Poješću. Dobro. Inače, za ovo 7 od 10, a za mlečnu 10 od 10. Mnogo dobro stvar. Da, meni 6 od 10. 6 od 10? Gorko mi je. Mlečna mi je fina, baš fina, možda 8 ide. Ovo mi je najbolje od svega. Nisi probala nekih tako? Imamo ovaj Twix nekim. Pa to ćemo kući, treba nam kaškice. Ajde. Ja sam liznuo onaj gornji deo, jako je gadno, meni se ne sviđa, zato što je to puding. Ja te pudinge, ne, jogurt, izvini, a jogurt, puding je okej, jogurt onako. Joj. Ovo jako je baš osmišljeno. Pa je li osmišljeno tako uopšte da treba? Pa jest, ja mislim. Sve je popadalo, sad ćemo da pometemo i da probamo. Sad kad kažeš 10 od 10. Nije. Ali dam 7. A, 7? Nije loše, lepo nam kiselkasto. Daj da promijem, tako možda zajedno je bolje. Tačno kako sam zamislio, očajno. Čokolada je dobra. Ovako malo da se uhvati bez ovog jogurta, samo čokolada. 7 od 10. Ljudi, hvala što ste gledali klip. Vidimo se uskoro u novom. Ćao!